Dobro jutro Vanja tebi, poštovani gledalci, dobro jutro iz vrtića Prvomajski cvet. Vrtić Prvomajski cvet radiće tokom jula i to je samo jedna od tema o kojoj razgovaram u narednim minutima sa direktorkom predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu, Milkom Colić. Hvala vam direktorka na vremenu i eto sada sam rekao, tokom jula će raditi vrtić Prvomajski cvet. Kakav je generalno raspored za rad vrtića tokom leta, oni se neće zatvarati za najmlađe Piroćance? Naravno, svakog leta radimo. Sada jula meseca Prvomajski cvet, avgusta meseca vrtić Lane i Bambi. Bambi će biti otvoren za najstarije grupe, a vrtić Lane za mlađe uzraste. Ono što je i te kako važno, pogotovo u ovoj situaciji koja je i dalje takva kakva jeste u celoj Srbiji, jeste poštovanje svih mera prevencije. One se poštuju ovde u predškolskoj ustanovi. Kakve su vaše poruke roditeljima koji dovode decu? I dalje poštujemo mere. Naravno, mogu da kažem da su roditelji tokom ovog vremena, od kako je vanredno stanje, a trenutno i nije, ali poštujemo i dalje mere, vrlo strpljivi, nose maske, poštuju onih 2 metra, 1,5 metra razmaka, merimo temperaturu svakom roditelju kada uđe, radnicima takođe i na ulazu, na radno mesto i kada izlaze kući, unutra naravno u vrtiću, u radnim sobama, sve se mere poštuju, vaspitači nose maske, medicinske sestre, uglavnom svi radnici. Meri se temperatura svima koji uđu u vrtić i kolega snimatelj i ja smo malo pre u tom mogli da se uverimo i tako treba da bude u ovakvoj situaciji. Vrtić Prvomajski cvet je rekonstruisan i onaj drugi deo prošle godine i sada je, možemo da kažemo, i najveći vrtić ovde u gradu, možda sa najvećim kapacitetom. On sada radi. Koliko je dece trenutno, eto od juče je počeo taj letnji režim rada, da kažemo, koliko je dece danas u vrtiću? Od juče smo krenuli sa radom i u Prvomajskom cvetu, danas je preko 60 deteta. Ovo javljaju se roditelji, od sutra još veći broj ćemo imati dece. To smo i očekivali, naravno, i dobro je, radimo tokom celog leta i tu su vaspitači. I godišnji odmori su ili jula ili avgusta, ali jedni rade, drugi su na godišnjem odmoru, lep raspored smo napravili i to se dobro realizuje. Više od 1400 mališana bilo je ove radne godine u pirotskim vrtićima. Završen je upis za narednu radnu godinu. Koliko će dece biti od septembra u vrtićima na osnovu ovog upisa? Pa mi smo imali preko 1450 deteta, od septembra meseca imat ćemo i veći broj, jer smo formirali 2 nove vaspitne grupe. Ovde u Prvomajskom cvetu biće jedna grupa mešovita i jedna grupa jaslenog uzrasta u vrtiću Bambi. Nove grupe su iz razloga što smo i proširili vrtiće, međutim i deca koja su na listi neće biti velika, ali vidjet ćemo, već sutra završava komisija definitivno rezultate. Ja mislim u Prvomajskom cvetu da ima samo 14 deteta na listi čekanja za jaslice, ali gledat ćemo da regulišemo i to. Od dece koja su na listi čekanja trenutno, to su nepune 4 vaspitne grupe nove koje mogu da se formiraju. Čekamo samo ovaj jedan dobar broj radnika da uposlimo i bit će to da nemamo više napokon tu listu čekanja i da se reši to pitanje, dugogodišnje pitanje. Koliko ih je trenutno kada sve saberemo sada? Rekli ste 14 otprilike mališana je na listi čekanja za ovaj vrtić i generalno za 4 vaspitne grupe. To je koji broj dece u Pirotu? To je oko 60 deteta na listi čekanja. Najviše imamo u vrtiću u Lane i moram da kažem, to su većinom deca jaslenog uzrasta. Drugu decu smo već ubacili u vaspitne grupe, stariju decu, inače za zabavište, naravno za svu decu ima zabavište i obavezno, preškolski program za svu decu imamo mesta, preko 400 deteta imamo ove godine u zabavištu. Sad kada kažemo čeka se 4 vaspitne grupe, znači da najmanje 4 vaspitača fale preškolskoj ustanovi? Ne. Nije tako. Fale nam medicinske sestre, to sam više puta pričala o tome i došli smo tačno do toga da stvarno nam fale medicinske sestre, jer potrebe imaju roditelji čija deca treba da pohađaju jasle, a tu nam rade sestre vaspitači. Treba će nam za 4 grupe 8 medicinske sestre.
Dakle, i to smo razjasnili koji konkretno kadar u ovoj oblasti pedagogije fali pirotskoj predškolskoj ustanovi. Leto je vreme kada generalno obrazovne ustanove postanu gradilišta i znamo da se radilo uvek tokom leta u pirotskim vrtićima. Hoće li tako biti i ovih letnjih meseci? Šta je u planu? Naravno, radno i ovog leta, i jula i avgusta. Moram da kažem, ove godine smo se koncentrisali, prioritet su bile kuhinje, znači renoviranje centralne kuhinje u vrtiću Lane, kuhinje u Crvenkapi, radimo kupatila, sva dečija kupatila u vrtiću Lane, dečija kupatila za i za decu i za odrasle u Crvenkapi. Ovde imamo od prošle godine u Prvomajskom cvetu još neke sitnice u kupatilima da rešimo i na prvom i na drugom spratu. I to završavamo. Kupili smo jedan dobar deo opreme za kuhinje. Kupili smo jedan broj igračaka, nameštaj skoro pa i za sve vaspitne grupe. Prošle godine smo imali 55 vaspitnih grupa, sada očekujemo i veći broj vaspitnih grupa. Krećimo. Ne sve vrtiće, ostaje samo vrtić Lane, jer prethodnih godina smo to završili, molerske radove, apsolutno u svim vrtićima i molerske radovi ovde u Promajskom cvetu na drugom spratu. Uređujemo dvorište u vrtiću Neven, dvorište u vrtiću Zmaj, to su ostale još neke sitnice, mogu da kažem, jer sva dvorišta, vi znate da smo dobili zadnjih tri godine veliki broj donacije, da smo sređivali naša dvorišta, ali je ostalo nešto malo još da se doradi, da bi sve bilo onako kako treba za našu decu. Šta će biti urađeno u dvorištima ova dva vrtića? Znamo da je vrtić Neven dobio one donaciju od fondacije Divac pre nekoliko godina i to je značajno unapredilo i sadržaj u samom vrtiću kada govorimo o boravku mališana na otvorenom. Pa jeste, tamo smo dobili vrednost 1.460.000 donacije od Ane i Vlade Divca, fondacija. Sredili smo jedan deo dvorišta, sada nam prestoji betoniranje staza koje su već oronule i treba da se sređuju. I još jedan deo ljuljaški da kupimo klackalica. Vrtić Zmaj i lenderi. Zadnji deo vrtića smo sredili, ali taj sam ulaz u vrtiću treba da se ili asfaltira ili betonira, vidjet ćemo. Uglavnom da sredimo sve staze. Znamo da smo dobili isto donaciju u vrtiću Lane od Tigra Tajersa, 1.000.000 dinara. Tu smo isto sredili dvorište. Crvenkapa je isto sređena. Mogu da kažem da ćemo nešto i za Crvenkapu isto da dorađujemo i da sređujemo. I ostalo je nešto malo, neki farbarski radovi za ograde u vrtiću Lane. To ćemo sada jula meseca dok nam deca ne borave u vrtić i ovde u Prvomajskom cvetu, ali to će biti avgusta kad nema dece. I tako pravimo raspored da bi se to realizovalo kako treba i na vreme, ali je najbolje raditi ukoliko deca ne borave u vrtiću, jer to su veliki radovi, da ne ometamo našu decu, su bezbedni dok su u svojim grupama. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Da, ono što je još značajno za pirotsku predškolsku ustanovu jeste da ona ove godine obeležava 100 godina rada i postojanja, obeležavanje i cela svečanost povodom ovog jubileja je spremna i čeka se povoljna epidemiološka situacija da se sve to realizuje. Jedan interesantan podatak jeste da je prvo pirotsko zabavište osnovano davne 1920. godine pri tadašnjem radničkom domu. Toliko ovog jutra iz vrtića Prvomajski cvet. Studio.